osuđen od oba suda na smrti reše milosti krune, ja umirem nevini sa ubeđenjem da je moja smrt bila potrebna iz viših razloga Srbiji. Iz ovog mog ubeđenja potiče moja duševna mirnoća sa kojom očekujem svoj posljednji čas. Neka Srbija bude srećna, neka se ispuni naš sveti zavet ujedinjenja celog srpstva i jugoslovenstva, pa ću i ja i posle svoje smrti biti srećan i blažen. I bol koji osjećam što ću srpske puške poginuti, bit će mi lakši uverenju da je ta puška upravljena u moje grudi radi dobra Srbije, radi onog dobra Srbije i srpskog naroda kome sam ja bio posvetio ceo svoj život. Kažeš da se ne nadam, a ja se vidiš nadam. Ja sam ih doveo na presto, izvukao iz emigrantske bede, popeo ih na presto ko u bajci. Očekujem li s pravom da mi sada vrate? Da popijemo nas dvojica. Kao neki svetac, Bože me prosti. Bez žena, bez pića, bez kartanja, kakav ste vi to život imali? Čovjek ne odabira život, život odabere njega. A vi baš ni gutle, a? Kako je napolju? Vrućina. Solun ko solun. Pije se karta, kurva. Zaželeo sam se mojih herana. Što? Ovde vam je baš lep, Radovink. Automobil? nema. Nikakvog automobila. Znači, odbili su moju molbu za pomilovanje. Jesi. Ne. Aleksandar će u posljednji čas poslati glasnika. A možda oće. Odlučili su kad? Noćas. Da slažem, jeli? Ko će komandovati streljačkim vodom? A? Ko? No, eto, Bože, umata. Alo! Alo, osmi, alo! Alo, javi se! Ke Boga mu! Alo! Alo, Miliću! Pa dobro, što se ne javljaš, Boga mu, Božje! Kako ubijen? Kako ubijen? Pa znam da se moralo, znam da je Dimka Nikolić tvrdoglavi mazgov, ali ti treba da nas obaveštavaš, Boga mu, Božje! Slušaj, Miliću, sad se pokažim, sad se te koje polete junače. Drži čvrsto, osmi puk u rukama, ubij ako treba. Kako? Šta, topčider je naš, artiljerci takođe. Dobro je, Miliću. Nova vlada sastaje se za jedan sat. Slušaj, neka vojska bude spremna za brzi marš, ako ustreba. Šta je? Stvari smo ljudsku i Božju pravdu. Zemlja je u rukama naroda i demokratije. Apise! Bez brige, gospodine pukovniče. Beograd je u našim rukama. Narod kliče vojsci. Ne veruj narodu, Vuloviću. Kliče oni kralju Aleksandru. Pa dobro, Ljubo, Boga mu Božijeg. Šta tu uradiste sa Dimkom Nikolićem? Šta uradismo? Uteko mi divizija kroz baštu preko Slavije, pa udario pravo na Banjicu. I tamo kad smo mi trebali da preuzmemo komandu, on na licu mesta ubi Petrovića pa Gagovića. I? Šta i?
Ispališ od njega 5 metaka i gotovo. Uludo se gine, Ljubo, uludo. Šta je to? Gospodine pukovniče, streljao sam kraljičinu braću po vašem naređenju. On Lendarić, Ljubo! Pukovniče Mašin, Tirani su najzad platili sramotu nanesenu Srbiji. Čestite vam na držanju i energičnom vodstvu. Hvala, hvala. Hvala. Gospodine pukovniče, šta je tako? Izvinite. Ovu sapunjavu kurvu moramo kazniti. Koju sapunjavu kurvu? Mišića. Ljubo, jel zakasnio s bataljonom? Jel smo prodrli u dvor bez zaleđa? A zbog njega je cijela zavera mogla da popadne. Majstvo, izvajte, majstvo! Eno! Milo, tako sić, Milo, Mišić! Ljubo, Boga mu Božeg, da ne prenaglimo čoveče. A Mišić je ipak stigao, ispitat ćemo šta ga je zadržalo. Znam šta ga je zadržalo. Božje. Kukavičluk i računica nije dokonao gde će više da izgubi, a gde će da dobije jajara trgovačka. Uloviću, on je ipak viši oficir. Gospodine, ne zaboravi to. Gospodine, molim vas i vi, mi vrlo dobro znamo kakav mu je karakter. Kakav, molim? Labav! Iako se zaklao, nije stigao na vreme pred dvor. Sad ovde puca u mrtvo kralje i kraljicu. Kao deli, tobože, s nama grehe, ovaploćena hijena na dreševima. Da je stigao na vreme, ni Apis ne bi bio ranjen. A dobro, Mišiću, Boga mu Božje, pa zašto nisi postupio po planu zavere? Apis leži izrešetan. Klevete, gospodine pukovniče! Znate i sami, vojska uspavana. Meni je trebalo vremena da bataljon pokrenem u sred noći. Nekoliko minuta zakašljenja nije moglo da dovede u pitanje naš plan. Ma to velo je! Nije moglo nikako! Samo Bog da se je poveo i sačuvao. Ina Volović! Znate li vi, poručniče, s kim razgovarate? Znam. Sa izdajnikom. Za takvu reč krpa! Tako je krpa! Krp, ovdje leži, izreše tam tvojom predicom! Rajte da prikrižu! Rajte je moja krpa! Ti si tu kako to spržite! Zika razgleda Boga! Komanda je! Komanda je moja! Komanda je... Tako si ću izađi na... Razumem, gospodine Pukoviću! Milovanoviću, ti također! Svakog časa ovom će ući ministri, gospodo! Sedi, Ljubo! Mišić! Zvrte! Ajde, voljno, slobodno si. Svedok ste mi, gospodine pukovniče, da sam vređan i ukaljan bez ikakvog povoda i krivice. Slobodan si, voljno. Upamtit će ovo, gospodine. Ajde. Ljubo, ko je? Gospodine pukovniče, poručnik Stevan Nešić. Šta je Nešić? Doterao sam onog dvojicu. Koji je dvojicu? Ajde, ulazi. Ajde, ajde. O, gospodine Protiću, izvolite. Dobrodošli. Izvolite, gospodine Živkoviću. Zvolite, gospodine. Molim vas, Mašin, šta ovo ima da znači, zar se ovako postupa sa stranačkim prvacima? Nešiću, šta si mu radio? Ništa, časti mi, gospodine pukovniče. Gospodin Protić se toliko uplašio da sam morao da se zakunem da mu nećemo ništa. Ajde, to su neukusni vicevi, mladić. Dobro, ajde, Nešiću, izvršio si naređenje voljom. Ajde, razumem. Gospodine pukovniče, da. Izveštavam još da je gospodin Pašić baš sad u Abaci, a da gospodin Ribarac baš sad okopava vinograd u Požarecu. To smo mogli i da očekujemo, jel' tako? Mašin, ja protestujem. Zašto, gospodine Živković? Pa molim vas, nisu mi dozvolili da uvučem kajš u pantalone. Mašin, molim vas, da li je tačno da su njihova veličanstva? Tačno je, gospodom. Izvršena je volja svih nas. Pa svi ste vi znali za zavrlo. Pa ništa ja nisam znao, niti šta znam za ime Boga. Jesi ti šta znao, Ljubo? Šta je tebi? Znati i čutati značilo bi biti saučesnik. Ajde, kako saučesnik čega, gospodine Živkoviću? Cela vojska, skupština, vlada, partije, narod. Svi će uskoro biti saučesnici izbacivanja austrofinske dinastije Obrenovića. Izvršena volja svih nas, gospodo. Maši, molim vas, zašto smo mi dovedeni ovamo? Uskoro ćete saznati, gospodo. Izvinite. Halo! Dobro večer, gospodo. O, izvolite, gospodine Makumoviću. Dobro, dobrodošli. Gospodine Genčiću.
Izvolite. Ostvari smo ljudsku i Božju pravdu. Zemlje u rukama naroda i demokracije. Joko, bre, a ti si ovo sve znao napred? Ne samo znao, nego i kolo vodio. Gospodo, sedite, Živkoviću. Sedite, gospodine. Nova vlada, gospodo, bit će koaliciona. Kako bi svako od nas podneo deo odgovornosti u danima koji dolaze. Čekajte, pa vi ste unapred, znači, sastavili kabinet. Tako je, vi ćete, gospodine Stojane, preuzeti resor unutrašnjih dela. Dobro. Čekaj, a predsjednik, ko će da bude predsjednik? Predsjednik. Ako se gospoda ministri slažu, molim, ja ću. Gospoda, nova revolucionarna vlada ima mnogo briga i problema, to je pre svega pitanje sahrane kralja i kraljice. Kakve sahrane? Kralja i kraljice. Kakve sahrane? Da recite možda i ceremoniju. Crpajte ih tajnu noću u grobnicu, kraljeve babe i gotovo. Čekajte, gospoda, mi pre svega moramo da izdamo zvanično saopštenje. Tako je, to ćete vi najbolje, Stojane. Predlažem da zasedamo dok ne razmrsimo ovu ustavnu zavrzlamu koju nam je ostavio kraj. Menjamo ustav, brate, i ovo ko bula gacije. Malo pa nam ustav ne valja. Ne valjamo mi, a ne ustav. Dobro, Genčiću, to ćemo kasnije u skupštini. Izmjena zakona, dopuna, amandmani. Gospodo, imamo mnogo problema. To je pre svega pitanje novih izbora i nove dinastije. Gospodo, saglasni ste, verujem, sa izborom kneza Petra Karađorđevića. Molim vas. Mi, socijalisti, smo za republiku. A mi, gospodine Živkoviću, zaverenici i apis, zahtevamo da na presto dođu Karađorđevići, dobro, jasno? To je rešeno. Treba samo poslati telegram knezu da se vrati u zemlju. Dobro, ali ako on odbije, kažu da je malo na stranu. Gospodine Živkoviću, sedi. Ljubo, sedi. Stigli su engleski i austro-ugarski poslanici. Engleski. Traže hitan prijem. Gospodine Vakumoviću, pa vi ste sad predsjednik. Dobro, ako se sva gospoda ministri slažu... Ali ka uđu! Neka s tim razgovara predsjednik u ime osudnog kabineta. Nema smisla da svi ovako... Da se niko nije pomerio s mesta. Straža, gde? A? Šta je? Skupili se narodni oci. Pa vi ste ubice! Lero, šta to bunca? Mi vam ne prekinjamo, Boga zna. Pusti me da im sve kaže. Sed. Silazimo Sava ili ja i žena s voza iz Pariza i šta vidim? Beogradu bunilu i pesnilu. Krvavo ga sunce obasjalo. Šta ste to uradili, krvoloci? Zašto ste digli ruku na svoga kralja? Na onoga kome ste se zakljali? Kad je vas zaveo onaj smutljivac Apis? Nemaj, ostav! Milane! Ostav! Milane! Ali mislite, ko ste vi? Niko me neće zadržati dok vas ne izvedem pred lice pravde. A ko ste vi? Šta ste vi? Šta se busate tu pred nama? Ovaj čovjek! Ja sam general štabni major Milan Novaković. Čućete vi još o meni. Znači kraljem to je. Da, isto onako kao što ste svi vi bili kraljevi ljudi dok ste šenili. Mi smo Apisovi ljudi. A šta vam Apis daje, a? Mudrije, tolerantije kralja, više demokratije i napretka! Platit ćete svi vi ovu poludelu noć i oni što krvavim sabljama mašu iz pobedničkih fijakera, svi ćete moš pred sud ljudski ili boži kapta! Novakoviću napolje! Napolje! Ajde, Milane! Milka, šta ti tamo radiš? Ranjen čovek, umire! Jedan naša Milka kući! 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 Madame? Neka hvala sama ću. Dobro jutro, gospodo. Dobro jutro, gospodine Banke. Dobro jutro, gospodo. Sedite, ekscelencijo.
Mašin. Da. Povucite se. Takosić, Nešić, Polović. Ne znamo u kom svojstvu ova gospoda zasedaju. Da li je ovo pučistička vlada? Ili neki tajni klub? Mi smo englesko osiguravajuće društvo. Gospodo, da li neko od vas može da nam da tačne i potpune informacije o zločinu? Zločinu, rekli ste, ekscelencijo. A kako se kod vas naziva dvostruko mučko ubistvo s predumišljajem? Naziva se pobunom, ekscelencijo. Naziva se državnim udarom. Naziva se prevratom koji su svi očekivali, a vojska sprovela. Vi ste, gospodine Genčiću, kao ministar unutrašnjih dela, bili u ličnom sukobu sa njegovim veličanstvom. Kažu da ste ga prilikom jedne svađe, prevenčanja, zatvorili u ružnik. Tačno, ekscelencijo, a on je mene zbog toga posle strpao u tamnicu. Ali to nema nikakve veze s ovim atentatom ovde. Ako vi tako tvrdite, priznajem što šta ne razumem ovim balkanskim zbrkama. Vi, ako se ne varam, imate krivični zakon. E pa imamo, ekscelencijo, od 14. veka. Od vremena kad ste vi vaše kraljeve klali kao veprove. Zločin je zločin. Danas se u civilizovanom svetu ne može ubijati bez suda i presude. Oprostite, gospodine Banhema, šta vi zapravo želite? Kaznu za zaverenike ili zvanično obaveštenje? Gospodine Avakumoviću, molim vas, s kim se ovde može zvanično razgovarati? Kralj je ubijen. Legalni predsednik vlade i ministar vojni ubijeni. Ministri smenjeni. Mi nastupamo kao privremena vlada. Ko vam je dao mandat, gospodine? Oružje 100 najboljih oficira! U ime dvojne monarhije ulažem energičan protest protiv varvarskog bestijanja vaših oficira. Krv kao kasapi, oni izlaze iz dvora i pevaju. To je užasno, gospodo. Evropa se gnuša. E pa šta ćete? Mi nemamo tu moć da tiho i neprimetno ubijamo hiljade ljudi. Gospodine barone, izvolite pismeno obaveštenje. Ekscelencijo. Dobro bi bilo, gospodo, da se u ovaj izveštaj unese zašto je i kako je ruski poslanik Čarikov bio ranije upoznat sa zaverom. A pa to vas peče, gospodine barone! Morat ćete da priupitate samog Čarikova! Vlada Ujedinjene Kraljevine, gospodo, zasigurno će prekinuti diplomatske odnose sa Srbijom u znak neodobravanja brutalnih obračuna na Balkanu. Nekako smo do sad živeli, pa ćemo i bez vas! Trudit ćemo se da dokažemo svetu da smo učinili nešto što je bilo neminovno u interesu naroda! Na to ti je bez! Pa, gospodo, šta je? Gospodo, budimo spremni na pritisak, osudu i... Mašin! Kafe! Hladnu zakusku. Daj neku kafe. Gospodo, predlažem da zasedamo. Dok god se razmrsimo o ustavnu zavrzlamu i ne donesemo krajnju odluku. Braćo i sestre, noćas po polnoći kralj Aleksandar hteo da otera svoju ženu dragu Maši. I da bi oterao, je tako, pozvao u pomoć dva puka vojske. Eto kakva je ona bila kad su falila dva puka da je se doakla. I kad se ta čuma stala gristi i odupirati, je tako, nastao je krkljanac, pa i krv je pala. Kralj, evo ga sveti Jeronim na nebu, ubi kraljicu, a ona istovremeno ubi njega. Što je nije neka šteta, jer su razdijelili srpski narod i otimali mu slobodu. Je tako? Razumaj se da je tako, tako mora da bude. Slušaj sada. Ako neko misli da će u novome stanju nešto da čari i pazari, neka zna, jebaćemo vojska mater.
Vojska, junačka dika naša, shvatila je da joj dužnost nalaže da uzme vladu u svoje ruke, jer je dojučerašnja vlada cedila narod ko mokru krpu. Ajde, skidajte u budalu. U novome stanju glavnu reč ima da vodi Apisa, s tim nema trte mrtve. Dobre, vodi ga. Tako. U redu je, stari. Živjela Srbija, živeo kralj Petar Karađorđević. Dobre, dobre, stari. Živjela junačka vojska. Beži napolje, jebate. Živjela Trakutni Timić Ijević, Apis. Ajde, Mojo. Živjela, Mojo. Joče, Mojo. Ajde, Mojo. Gospodo, nova pesma o kralju. Šta učini kralju od jednog čoveka, nogom što je stao na ivicu groba, pa broji dupe korake izdaleka, smrti što stiže u neznano dobu. Major Milan Novaković, umobolni karijerista, priprema u Niškom garnizonu kontra Zadru. Traži našu smrt. Evo njegovoga proglasa, pročitajte. U ime ljubavi, ime Srbije, skupimo se i zahtevajmo mundire dole. Oni ili mi. Skupio na desetine potpisa, traži našu smrt. I? Šta sad? Ruke ovam, majorani. Jesu li zajedno? Tvoji smo, Apisa. Tvoji smo. Sedite, gospodo. O čemu je reč, Dimitrijeviću, da pređemo na stvar? Sedi. Pici. Pa šta je ovo? Čemu tolika tajanstvenost? Gospodine generale, polazeći iz oficirskog doma 29. maja, mi smo se zakljeli da nećemo izdati jedni druge. Da nećemo za sebe nikada tražiti nikakve nagrade. Majski prevrat može se opravdati samo uspesima i čistotom novog stanja. Naš posao nije završen. A od vas, gospodine generale, kao zaverenika i ministra vojnog, zahtevamo. Šta je ovo? Je li ovo raport? Da tako kapetan razgovara sa generalom? Tako razgovara zaverenik sa zaverenikom. Tako, dakle. Vi ste, znači, još uvijek na okupu. Gospodo, zavera je okončana. Nije okončana i zavera nije bila samo protiv jednog kralja, već protiv korupcionaške, nepravedne, neslobodne države. Nismo borili Aleksandra Obrenovića da bismo umjesto jednog dobili stotine drugih lopova. Šta vi zapravo hoćete od mene? Hoćemo da sve zloupotrebe odmah prestanu. Vaša prva ministarska odluka bila je premeštaj sina u Beograd. E, moj mladiću, ne poznaješ roditeljsko srce. Zatvorite vi svoje srce u kasu ministarstva da vas ne bruka. Da ga neko ne bi iščupao. Dobro, u redu. Apice, je li to sve? Nije!
Vi ste se, gospodine generale, ogrešili o zakletvu više puta. Naprezen je Ljuba Kostić. Bora Grujić. Iako su dva puta padali na Majorskom. Čemu poklanjanje činova, gospodine generale? Pa to su naši ljudi. Nema naših ljudi. U ostalom, kralj ih je unapredio. Pa nismo se mi borili za kralja, već za Srbiju. I nismo mi kraljeva klika. Pa ljudi, Boži kralj, Petar je teko nedavno na prestolu. Nećemo sad o kralju, gospodine, o vama je reč. Ne samo vaš sin, već i vaši zetovi. Guraju sebe i svoje prijatelje, preskaču zakone, otimaju placeve, zajmove, vojne liferacije, dokle tako? Gospodje Beogradske proizvode svoje ljubeznike u ordonanse i adjutante. To je sramota, gospodine generale, za našu vojsku i za našu stvar. Apiše, jesam li ja ovo na sudu? Jeste, gospodine generale, na sudu ste. Majski prevrat je poslužio najgorim ljudima, mi to ne damo. Pa stavi! Pa stavi! Šta vi hoćete, Apiše? Pogledajte nas dobro, gospodine generale. Već smo jednom prežalili život. Prežalit ćemo ga opet. Pretite! Pretimo. Zašto ste se suprotstavljali reaktiviranju generala Putnika? Suprotstavljalo se njegovo veličanstvo. Neće biti obavešteni smo da ste vas bili protiv njega. Zašto bih bio? Zato što je sposobniji od vas. Dakle, ni kralj, ni vi niste bili protiv. Koji onda? Prinčevi. Tako, koji? I jedan i drugi. E pa recite prinčevima, naročito onom mlađem, da mu je Putnik potrebniji od one bagre koju okuplja, a koju vi unapređujete. Stani, Apise. Stani malo. Ne možemo mi naređivati jednom kraljeviću šta da radi. A ne možemo saslušavati ni ministra vojnu. Čekam već pola sata da se javiš, Petre Živkoviću. Srebrna! S ugraviranim potpisom Aleksandar! Obigravaš oko dvora. Dostavljaš šta govore tvoji drugovi. Sve se zna, Živkoviću! Zna se i to da si ti obrlatio i privezao za svoje megalomanske ideje sve ove ljude. Mene nećeš. Kakav si ti to svetac i bezmudi narodni branitelj? Samo ti čist, a svi ostali prljavi. Osudio si majora Novakovića. A jesi li ti siguran da ti on samo politički neprijatelj? E pa, mladi prijatelji, ja vas ostavljam da se između sebe sporazumite. Imam neke zvanice na večeri. Pratit ćemo vaše odluke. I ja vaše, gospodo. Laku noć. Pa dobro, Pero, Boga mu, zar si morao pred njim? Ma šta uobražavaš ti, Dragutine? Misliš da te se bojim, kao što te se boje ministri? Učuti, Pero, da ne bi jezik svoj progutao. Sklanjaj mi se s puta, lepo ti kažem. Nisi ti ni za dlaku ispred mene ni učen. Pero, gde ti ono nestade 29. maja, pošto si nam otvorio kapiju dvora? Kako gde? Bio sam sa vama. Niko te nije video kad je pripucao lapis i istorija prsa. Skrio si se i čekao, Pero. Čuvao to svoje meko dupe. Upamtit ću ovo, gospodo. Mi smo jedno, Pero. I svi ko jedan znamo ko je prvi među nama.
stado i predvodnik. Opasno si kolo zaigrao, Pero. Neka svako igra svoje kolo pa da vidimo ko će duže. Gubimo te, Pero. Šteta, Jarane. Ti si u drugima tražio prijatelje. Kajaćeš se zbog toga, Jarane. Izvini, Pero, te pitam nešto. Da nisi ti nešto bolestan? Poslednje vreme. Nisam, otkud ti to? Pa ne znam, vidim. Češće navraćaš u onu apoteku na Varoš kapiji, poku velim. A pratite me, lepo, pa, Boga mi, i onda šta? Pa onda smo ustanovili od čega boluješ i ko te leči. Onaj mladi apotekarski pomoćnik, ovaj Stevica. Toga iz Milošte zovu Stevka. Ili ima rupice na obrazima. Vuloviću! Dobro, da je, dobro. Budale. Stevica je moj rođak. U ostalom, šta se to vas tiče? Ma tiče se! Lako ti i Perica zajedno pletete čarape. Mogli biste ti i Stevica da nam ispletete svima po jedan par. Pitaćemo se mi još kome se crne čarape pletu. Evo živo! O, gde si? Čupo! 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 Slavno zbog toga u Zagrebu uhapsili čovjeka Srbina. Nosio sličicu Čekaperinu kao privezak na sat. Vidim, smeta im naš kralj Pera. Štrosmajerovi obzoraši u Hrvatskoj, Miletićevci u Vojvodini gledaju njega kao u oca i oslobodioca. I svi od nas očekuju spas. Krenut će za nama ceo Balkan. Valja raditi sad, sva omladina srpska je uz nas. Dobro, ili ima nešto ovako za nas? Da, ima ono! Da ne stigle nove Mađarice! Čekaj! U Pariz! Evo, Pariz! Ma naše malo, tu iza Ćoška! Hajmo, Pariz! Hajmo, Pariz! Dragutine, mi bismo do Pariza mogli. Može, može. Pukovniče Dimitrijeviću, kada ste uputili poruku da vojska preuzme vlast, kakav ste plan imali za Beograd? Zar nije postao plan da jedne noći sa svojim drugovima iz organizacije povedete trupe na dvor i prinudite njegovo veličanstvo na abdikaciju i da ubijete ministra Protić i Stefanovića? Ne osjećam potrebu da se branim, a svestan sam činjenice da je mojom starom neprijatelju omogućeno da mi sudi. To je sve. Oduzimam vam reč! Golubica! Stigla te moja kletva. Milana, umoriše tvoju zatvoru! Imenom otačbine! Decu mi ostaviste, prostranitelja! Imenom časti! Imenom ljubavi prema nezavisnosti i slobodi Srbije! Borim se častu da nisam upravio ruke smrću Majora Novakovića! Udružimo se! Bez obzira na čin, rang i položaj, i za ranika, ženi neostupno i tvrdo zahtevajmo, mundire žene, mundire gore, oni li uspiš
dižeš celu zemlju! Jadan si ti, Apise! Ništavan! Apis! Sveti bik! Božanstvo! Da li ste vi izjavili da je prestolonasljednik Aleksandar crnogorska lažovčina? Da ste mu opsovali mater i pretili da će među vama krv da legne? Prestolonasljedniku sam svojevremeno na njegovo pitanje da li mi verujete odgovorio: pravo da vam kažem, vaše visočanstvo, ne verujem vam. Želeo bih, ali svi vaši postupci govore da ne treba da vam verujem. To vam kaže Milovanović, koji vam je uvek istinu govorio. A posljedice svoje iskrenosti snosim neprestano. Ali kad neko laže, ja ću uvek reći da laže. A mater mu nisam psovao, niti sam pretio. Gospodine Pašiću, ujedinjenje južoslovenske braće nas istorijski ljub. Kakav dug? Moj, tvoj, njegov, naš, vaš, njihov. Šta ti duguješ njima, šta oni tebi? Neko nas mora ujediniti i povesti, lako smo raja. Ko da nas ujedini? Kraj. Mislim da su ga godina i bolest prestigli. Onda prestalo nas? Prin Đorđe je nastran, mi oficiri nismo za njega. Ej, takav razgovor mi liči na komplot. Mlađi princ Aleksandar je mnogo bolji i pouzdaniji, pored nekih mana. Mladiću, znate li vi da bih mogao da naredim da vas uhapse? Znam. I? Razumemo se mi, gospodine Pašiću. E, slušajte, Dimitrijeviću, ja sam vas pozvao zbog jedne vrlo nezgodne stvari. U zatvoru je ubijen vaš neprijatelj Novaković, opet nam preti međunarodni skandal, da? Novaković je ubijen po nalogu vaše policije. Dokle vi, zaverenici, nameravate da se zajedno družite? Dokle god hoćete da nas žrtvujete da biste zadovoljili Engleze. Kad spomenuste Engleze, pazite, reći ću vam nešto, Postavili su nam ultimatum da penzionišemo nekoliko zaverenika da bi obnovili diplomatske veze. Evo, mi predlažemo spisak. Negde moramo popustiti. Da. Milovanovića ne dam! Umjesto njega stavite Petra Mišića. Dobro, onda Mišić umjesto Milovanović. Da, prepravite. Potpišite. Zar se vi ne bojite onih kojima se zamerate? Ne. Sigurni ste da će vas narod razumeti? Siguran sam da će vas razumeti, Gosombaje. Narod hoće da ga ostavimo na miru i da s njim ne ispravljamo stare račune. Narod hoće i slave! Slave i baklave, moj dragutin. Eto, vidite kako se nas dvojica dobro slažu. Ne bih rekao. Mi oficiri ne odobravamo vašu pasivnost. Recimo o bednom stanju naših sunarodnika na Kosovu. Dojavljeno nam je nešto. Nešto? Da.
Arbanasi ubijaju naše ljude, siluju žene, spaljuju stoku. Šta ste preduzeli da se tome stane na put? Poslali smo tamo jednu komisiju da utvrdi činjenično stanje. Mi oficiri nećemo to trpeti. Pa ni vi oficiri niste jedinstveni, eto, posle Niša protiv vaše grupe pobunio se kragujevački garnizon. Znamo čije je to maslo, Petra Živkovića. To ja nisam rekao. Slušajte, Dimitrijeviću, gospođa Novaković kad dolazila traži istragu. Udovica, lepa žena. Pardon. A ne, izvolite, izvolite, Živkoviću. Čuli ste naš razgovor? Pa, poneku reč. Vaša vrata su tapacirana, tako da... Da, ovoga treba pustiti da zagazi što tu. Sprema se da osnuje neku tajnu organizaciju. Je li to dobro? Treba mu u tome pomoći. Molim? Pa neka oni umjesto nas rade svoje prljave poslove. Da obavestimo kralja? Ne, ne, kralj je bolestan. A princa Aleksandra? To ćete vi, Živkoviću. Moja tapacirana vrata ipak nisu dobro tapacirana. Organizacija Crna ruka! Kako vidimo iz dokaznog materijala, ne miruje ni tokom ratnih strahota, pa ni ovde, da krpuju Solunu. Marić, molim vas recite šta znate. Za vreme dežurstva noću viđao sam optužene u restoranima Swiss i Saint George. Koga ste videli? Sve njih. Koga? Pa sve njih. Pa koga? Govorili su o rušenju režima. Otkud znate o čemu smo govorili kad nas niste videli? Ja sam vas i čuo. Kako znate o čemu smo razgovarali? Iz moje sobe sam slušao razgovor u trpezariji. Ovoj svedok ima naročito razvijeno čulo sluh. Ne vidi da se zna da smo to mi, jer mi na sav glas rušimo državu i pravimo novu, i kako bi nas gospodin policijski pisar čuo čak na spratu. On zna imena zaverenika, a mi zaverenici to ne znamo. Sveća, trs, nož, pištolj. To su simboli tajne revolucionarne organizacije, ujedinjenje ili smrt, a ne pesmice Čikajove zmaja. Njen član može postati svako, bez obzira na pol, veru i mesto rođenja. Ko pokuša da iskoristi organizaciju za svoje lične, klasne ili partijske interese, ili ko pokuša da oda njene tajne, bit će kažnjen smrću. Ko jednom uđe, ostaje doživotno član. Organizacija je tajna, jer samo kao takva može delovati sa teritorije jedne pravne države na teritorijama drugih država. Gospodo, da li prihvatate da potpišete zakletvu? Prihvatimo. Onda ćemo se zakleti pred članom centralne vrhovne uprave, koji mora ostati nepoznat. Zakunimo se, gospodo. Stupanjem u organizaciju ujedinjenje ili smrt, zaklinjem se suncem što me greje. Zaklinjem se suncem što me greje. Zemljom što me hrani. Zemljom što me hrani. Bogom krvlju svojih otaca, čašću i životom.
Bogom krvlju svojih otaca čašću i životom. Da ću od ovog časa pa sve do smrti. Da ću od ovog časa pa sve do smrti. Verno služiti zadatku ove organizacije. Verno služiti zadatku ove organizacije. I uvek biti spreman da za nju podnesem sve žrtve. I uvek biti spreman da za nju podnesem sve žrtve. Pristupite. Potpukovniče, vi opet ne mirujete. Čemu ta? Kako se ono zove, Živkoviću? Crna ruka. Da, crna ruka. Molim vas, visočanstvo, nemojte. To je pogrdan izraz za istinske patriote koji rade u interesu vašem i Srbije. Zar je patriotski to što ste izazvali krizu vlade? Zar je patriotski to što ste potpunili oficirski kor da protera sreske i okružne načelnike? To nema nikakve veze sa organizacijom ujedinjenje ili smrt. Nema? Ne. Radi se o opštem nezadovoljstvu oficira zbog uredbe o prioritetu građanske vlasti nad vojnom u Macedoniji. Na taj način ruši se ugled oni koji su ginuli za oslobođenje naše južne braće. Ruši se dostojanstvo pobednika u ratovima. Molim vas, visočanstvo, da u tom sporu ostanete po strani. Vi obarate vladu, a ja da ostanem po strani. Kad vlada padne, vi ćete ubaciti svoje ljude. Divan plan. To su klevete, visočanstvo. Želimo da ostanete po strani kako bismo vas zaštitili. Meni nije potrebna nikakva zaštita. Živkoviću? Pojem. A sad da čujemo, ko stoji iz ovih škrabotina u Pijemontu? Živkoviću, iznad grobova palih za slobodu i napredak lebdi satanski smeh štrebera, koncesionara, literanata i partijske posvojčade. Na zgarišta sleću gavrano. Uzimam Macedoniju zaštitu od mene. List Pijemonte je pomalo i vaš visočanstvo. A, tako. Aludirate na onih 20.000 dinara koji ste mi izmamili za pokretanje tog lista. Hoćete da mu pletete? Nipošto. Ali ni vi ni ja ne možemo biti odgovorni za pisanje novina. Vi i ja, gospodine Dimitriviću. Vi i ja. Živkoviću? Vaš pojem, visočanstvo. Pa sada čujemo kako to svoju politiku vodite u Bugarskoj. Pardon, visočanstvo, o tome ne mogu da govorim. Naređujem. Ja sam šef odeljenja obaveštajnog generalštaba, a obaveštajna služba ima svoje pravila. Tako? Tako. Nešto. Klonite se, mlado bosanica, koji dolazi u Beograd. Jasno? Thank you.
Gospodine Vuloviću, svedok Nezir Hadžinalić, Bosanac, dobrovoljac, izjavljuje da ste ga podstrekavali da ubije predsjednika vlade gospodina Pašića. Gospodine pukovniče, da sam ja namjeravao da ubijem gospodina Pašića, gospodin Pašić bi već odavno bio mrtav. Gospodin Pašić živ jeste. Prema tome, meni tako nešto nije padalo na pamet. A da li ste govorili da je prestolonasljednik Aleksandar mali, slabotinja i crnogorska lažočina? E, to ste vi sad rekli, to nisam rekao ja. I da ćete ga na kraju ukloniti? Ja nemam potrebe da odgovaram na ovakva pitanja, gospodine Pukovniče. A kada ste govorili da Srbiju treba očistiti od nevaljavaca, na koga ste mislili? Gospodine Pukovniče, pa ja sam uvređen. Kao čovjek i kao vojnik. U srpsko-turskom ratu, jako ranjen, ostao sam do kraja. Karađorđeve zvezde dobili su oni u pozadini. U srpsko-bugarskom ratu osvajao sam Krivolak na bajonete. A šta sam dobio? Premeštaj iz operativne službe u pozadinu. I to samo zato što sam vojnik koji se bori srcem, dušom i telom. Što nisam podrepaš i kapitulant. I naravno sam pričao i pričat ću. A kada ste govorili da je kralj Petar jednom nogom u grobu? A da se onima što ostaje ne može dozvoliti da vladaju Srbijom? Da princ Pavle boluje od tuberkuloze i da je pakostan čovjek? Da je princ Đorđe ne uračunljiv? I da je prestalo nasljedi drugo izdanje kralja Nikole, svog dete? I da isto toliko ne pušta? Odmećete! Ćemo uvijek zajedno u životu ili u smrti. I najavi u snu, čekat ću te. Ajde, ljubi me. Ja sam žrtovan čovjek, golubice. Nema me. Sam sam se dao. Sam. Malobaviću ti! Da pustio si Zagreb bez odobrenja. Imam važan izveštaj, gospodine potpukovniče. Zar ti nemaš drugih ljudi? Naš agent je uhvaćen, izgubio sam vezu. Ti si centralni poverenik! Za Vidovdan su zakazani veliki manevri u Bosni. Na obali Drina jaka koncentracija trupa. Prestolonasljednik Ferdinand dolazi u Sarajevo. Jel izveštaj pouzdan? Ovo je pištolj Nagan, ruski. Najvažnije je da zaustavite disanje, da vam srce ne bije. Nišani se preko mušice. Tako da nišanska linija završi u pojasu živog cilja. Nišani! Sad! Biće to divan pogreb u Beču, bečki, carski! Lako mi čoveče! Ovo izvučeni narod gurnut je u rat za koji nismo spremni. Uzna se u Rusi! Rusi! Objavimo rat Bugarima! Osujetimo napad s leđa! Ko će sada biti kriv? Ko za krv miliona ljudi? Vi nećete! Vi ste oprali ruke! Na vreme ste upozorili Beč da se priprema atentat na Ferdinanda! Pa nego šta! Mi smo država! Mi nismo vanda ubica! Odakle vi znate sadržaj poverljive diplomatske pošte? Ja sve znam, gospodine Bajo. Kad
svešćemo račune nas dvojica. Za tu priliku pripremio sam ja ponešto o vama, Gosenbajo. Dosta nam je Mojsija, koje Bog poslao da povedu ovaj narod. Ako vam se gine, ginite sami. Ostavite se naroda! Se i krvavili po Albaniji, bila na zima, jele vaške, tukli Arnauti i sad smo tu, pred Solunom. Jel' tako? Lego mile na livadu, čobanicu čeka mladu, otud ide Srpkinjica. Naše komšije Bugari fukare jedno je kažu da njima pripada Makedonija. Jeste, ali dobit će ovo. Slizali se s Nemcima, kažu imamo topove krup, imamo mitraljeze krup, imamo bombe krup, pa mi nemamo krup, ali imamo krut. Tako, slušaj, svi vi znate da ima i drugih kojima se oće naše zemlje. Eno, gore one kurve s violinama kažu da njima pripada Srem, Banat, Baranja. Pa dobro, majko im Tatarsku, što ne dođu da uzmu pola Slovenije, Hrvatske, jebo im pas materi njima i grofu Tisi i caru Franji i grofici Marici. Drugo. I oni Rumuni ušli u rat da trpe Banat, kažu, to je naše. Pa dobro, Majkoviću, šta je onda naše, za koji smo krasni mi onda ovdje, šta ćemo mi da oslobađamo kad nije ništa naše? Neka dođu ako su junaci, a mi ćemo s njima pravu pizdu materinu preko Vardara, preko Save, preko Drine, a makar svi izginuli, jasno? Mi vojska deremo muda, onaj Apis našao da muti vodu regentu i vladi, da nas baš sad zavađa, jebuka sveti Jeronim na nebu. Al se namestio na sudu, ljuto na jarcu. Užaj, iz komande stiglo naređenje, što čuo o tome, nis čuo. Je tako? Da bome da je tako. Tako treba i tako mora da bude. Ajde, volj. Pio čica bozu, pa neće da plati. Pio čica bozu, pa neće da plati. Nije rekao je oče da plati. Nije rekao je oče da ga plati. Visočanstvo, ja nemam namjeru da protivrečim, ali mislim da o tome treba dobro razmisliti. Njegovo veličanstvo, vaš otac, dao je Crnorukcima unapređenja Karađorđeve zvezde. Njihove zasluge za dinastiju ne daju im pravo da sprovode teror. Kažite nost!
gospodinu Pašiću, pukovniče Žekoću. Pripremali su atentate na nemačkog cara i kraljeve Bugarske i Grčke. Novost. Kasno su vam to dojavili, pukovniče. Nećete valjda reći da ste za to već znali? No. A po Bogu, zašto me niste obavestili? Hteo sam sam da likvidiram tu glupost. Možete misliti u kakvom bismo položaju bili da su tek uspeli. Da. Njihova umobolna sklonost prema atentatima dovela nas u ovu nacionalnu pogibiju. Dosta mi je te samovolje. Visočanstvo, Apis je pojam u srpskoj vojsci, njegov je uticaj veliki. Podignite mu spomenik, gospodine Pašić. Morate ga malo diskretnije mrzeti, pukovniče. Inače se vaša lojalnost može tumačiti kao lična osveta. Dakle, šta predlažete, gospodine Pašiću? Komisiju! A ne! A neka ona reči. Nećemo tako, znam ja te vaše komisije. Politika je umeti čekati. Šta čekati, pobogu? Povratak u otačbinu. Vojska ovde mora da bude jedinstvena, visočanstvo. O povratku jeste reč, gospodine Pašiću. Oni imaju spisak ko može da se vrati, a vi niste na tom spisku. A vi? Ja sam protiv njih, molim. Svi smo mi određeni za odstrel, gospodine Pašiću. Tako je. Dakle, Živkoviću. Izvolite, visočanstvo. Apis mora nestati bez odlaganja. Zahtevam. Šteta ovaj što je protiv nas. Vidim da je i vas obmanuo i oduševio. Ipak slažete se sa mojom odlukom. Visočanstvo, moja odanost kruni nije od juče. Živkoviću, izvolite, visočanstvo. Apis je njegovu bandu popsiti odmah. A pod kakvom optužbom? To su sve viši oficiri. Gospodine Pašiću, pokušaj državnog udara. Suđenje ćemo poveriti pukovniku Petru Mišiću. Kome? Petru Mišiću, gospodine Pašiću. Mišić je pod optužbom za ubistvo, ubit čoveka na kandidacionom zboru. Mišić je naš čovek i ne voli Apisa. A, ali vi morate imati konkretne dokaze. Tačno. Tačno. I vi ćete ih pronaći, gospodine predsjedniče. Thank you.
Nešću, poznajete li nekog od... Poznajem! Dakle, ovako. Poznajem pukovnika Dimitrijevića. A poznajem i ostalu gospodu Crnorukce. Molim vas da kažete ono što ste izjavili isledniku. Izjavio sam, ovako je to bilo. Kaže meni jedan put u šetnji general Popović. Kaže, Pero, Pero, nikad ti nećeš biti pukovnik. Kako? Zašto Dačo Burazeru ja neću biti pukovnik? Tebe prestolonaslednik ne trpi. Mrzi te kao radikal. Nego pređi ti u naše društvo da mi lepo smenimo ovu dinastiju. A to ja ne mogu. Ja sam oficir i to nije moj posao. A ti smenjuj dinastije ako hoćeš. Je li tako bilo? Jeste. I onda ja lepo odmah izvestim prestolonaslednika. Ne, reč nisam o tome rekao. To ste vi izmislili. Zavedite mi još iz akademije, pošto sam završio kao prvi u rangu, a vi kao poslednji. Ja poslednji? Sram te bre bilo! Zlikog se, maturi! Molim, ja sutra ja zaštiću dobre, da. Ja sam general, a ne bre. I kao takvog imate da me smatrate dok nosim moj čin. O, nećeš još dugo da ga nosiš, nećeš. Molim, ja ti to da ga nosim, tebi ga sigurno neću stupiti. Jer i one za koje radi znaju kakav si. Gospodo, molim. Ja sam... njegovo veličanstvo kao predstolo nasljednika držao novim rukama. Pa zar ja da mu želim smrt? Prekidam današnji pretres. Suđenje se nastavlja sutra iskazima svedoka. Cigaretu. Batre. Da li je možda po volji sufle i šampanjac? Ovo nije hotel Saint-Georges na Krfu, nego oficirski bajbok u solu. Zavezi! Zaboravio da ste vi moj zatvorenik, a ne vaš. Bojiš me se, Stojkoviću, a? Izvukli te s fronta da paziš na opasnog Apisa. Slušaj ti! Slušaj! Mene, Bog me, nećete da obrla. Pa ovako izbliza, ne činiš mi se baš velika rđa. Uplašio si se, Stojkoviću? Da se zna ko je ko, gospodine pukovniče! Ja sam nadzorni oficir, a vi ste optuženi za veleizdaju i pobunu! Samo ti, Stojkoviću, vrši svoj posao. Biva li jedna kafa? Ne biva! Stojković, Rote! Hoću napismeno svaku reč koju izgovori, jasno. Zem! Hoće da pije kafu, može li? Kafa i cigarete da, ostalo ne. Jasno? Zem! Hoće da piše pismo, može li? Neka samo piše, a ti ćeš to posle doneti meni, jasno? Zem! I dostaviš tu rakičinu, jasno? Žem! Ma žem!
sedite, gospodom. Gospodin Protić se upravo vratio u Švajcarske, gde je boravio strogo inkognito po mom naređenju. Slušamo vas, gospodine Protiću. Poznato vam je, gospodo, da su pre izvjesnog vremena Austro-Ugarska i Francuska povele tajne pregovore o separatnom miru kako bi se okončao ovaj iscrpljujući rat i zaustavilo krvoproliće. Karlu Austrijskom se naime veoma žuri. On bi da spase presto sklapanje mira. Preko svog šuraka, princa Burbonskog od Parme, ponudio je Poenkareu, Alzas i Lorenu, Carigrad za Rusiju i veliku teritoriju za buduću Jugoslovensku kraljevinu, suverenu kraljevinu pod dinastijom Karađorđevića. Međutim, gospodo, on postavlja izvjesne vrlo, vrlo ozbiljne uslove. Gospodom, molim vas da pregovore o separatnom miru primite kao strogu državnu tajnu. Nastavite, gospodine Protiću. Vidite, gospodo, Austro-Ugarska postavlja kao glavni i apsolutni uslov da kraljevina Srbija na svojoj teritoriji ukine sve grupe koje ima je cilj da komadaju i rasparčaju monarhiju. I žele da se pod jednim uslovom, da se pod jemstvom male Antante Srbije obaveže da u buduće neće biti terorističkih ataka i diverzija sa našeg tla. Drugim rečima, krst crnoj ruci. Kako, molim? I više od toga. Gospodo, mi moramo odmah pokazati znake dobre volje. A to znači šta? Suzbijati sve uzroke starog neprijateljstva, gospodine Pašić. Nastavite, gospodine Pašić. Vidite, gospodo, ako dopustite vaše veličanstvo, da li se to odnosi na Apis? Da, Apis, Apis! Proces zbog pripremanja prevrata ovako kako se nastavlja neće nikoga zadovoljiti. Naravno da neće. Za optužbu iz paragrafa 85 i 87 kaznenog zakonika njima sleduje samo nekoliko godina robije. Prilika je da se jednim udarcem oslobodimo oficirske mutljavine u zemlji i da gospodi u Beču pošaljemo crvenu jabu. Ako sam vas dobro razumeo, gospodine Pašiću, vi ste za najtežu kaznu. Kako, gospodo, pa optužnica je za ime Boga već podignuta za dela koja ne podležu smrtnoj kazni. Pa podneći ćemo novu optužnicu. Se ne varam, visočanstvo, da? Potpukovni Šturm je pre pola godine čuo dva pucnja kad vas je pratio prilikom obilaska fronta. Da. Da, bila su to dva pucnja iz daljine. Ako je bilo pucnjave, neko je morao pucati. Ja, na primjer, sumnjam na Apisleno do Bosance. Gospodo, to treba dokazati. Naravno da smo dokazati. Za pokušaj atentata na regenta, smrtna kazna je neminovna. Znam, ali to treba dokazati, molim vas. Gospodo, dozvolite mi. Imam svedoke koji na sudu mogu da otkriju imena atentatora i onih koji su ih naveli na atentat. To je već druga stvar. Onda, gospodine Protiću, nećemo ulaziti u detalje. To je stvar gospodina Jovanovića i naše policije. Ja, gospodo, samo molim vas da bude sve u redu, da ne bude nekakvih komplikacija. Molim vas, gospodo. Stojane, da. Nama je najvažnije da se sporazumemo sa Austrijom. Da. Vidite, gospodo, prema izveštajima koje sam dobio, vojnički položaj naših saveznika je očajan. Da. I pobjeda neprijatelja očekuje se u najskorije vreme. Vidite, uskoro će pregovori o miru. Austrijski i nemački dvor u ruci imaju dokaze da je atentat u Sarajevu pripremio Apis. A nas radikale optužuju da smo u tome učestvovali. Dakle, šta da radimo? O, Boga mu, ako je tako... Pa nego je tako. A slušajte, ako je tako, gospodo, da dajte Boga mu nekako, ha? Gospoda, hvala vam na razumevanju. Visočanstvo. Gospodine Pašiću, trenutak sam. Da. Sedite, gospodine Pašiću. Hvala.
Gospodine Pašiću, otkuda vam podaci o brzom porazu saveznika? Kako sve ste to izmislili? Zašto, pobogu? Lakše se proguta. Dakle, od vas čovjek uvijek nešto nauči. Hvala vam. Ni vi niste loš učitelj, visočanstvo. Optužujem Radeta Malobabića i Muhameda Mehmedbašića zato što su počinili atentat na njegovo kraljevsko visočanstvo, prestolonaslednika Aleksandra. Malobabića kao glavnog krivca i izvršioca, a Mehmedbašića kao saučesnika. Atentat su počinili na dan 29. avgusta, odnosno 11. septembra po novom kalendaru, godine 1916. oko 5 časova popodne na putu ostrovo Vladovo, kod useka za železničku prugu, pucanjem iz puške. Eto, čuli ste optužnicu. Kolega, izvolite. Neka istupi optuženi Malobabić. Čuo si zašto si optužen. Ako si to učinio, zašto si učinio i šta imaš u svoju odbranu da kažeš? Nisam pucao. Nisam tog dana ni bio u ostrovu. Sve dok Temeljko Veljanović tvrdi da te je video kad si pucao. Laže. Tog dana bio sam u Vodenu da... Ko ti je dao objavu? Objavu mi je dao gospodin major Vulović. Gdje ti je ta objava? Oduzeta je prilikom hapšenja sa ostalim ličnim stvarima. A zašto bi te Veljanović lažno teretio? Ne znam. Ja sam 908. i 909. optuživa na takozvanom veleizdaničkom procesu u Zagrebu. Kao Srbin koji je uzdizao kralja Petra i njegov dom. Šta si kupovao u Vodenu? Pa kupovao sam duvan, konjak, vino i... U kojim trgovinama? U firmi Nušković. Ko te tamo video? Pa videli su me gazda radnje, njegov sin i... I. Ne znam, ne mogu da se setim. Prošlo je od toga pola godine skoro. Imaš ti dobro pamćenje kad ti je potrebno. Dakle, gde si bio 11. septembra? U Vodenu, rekao sam vam već. Da li si tog dana u Vodenu sveo svog ortaka Vidića? Ne znam, možda jesam, možda i nisam. Da, u istrazi si rekao da ste se sreli. E pa ako sam tako rekao, onda je tako i bilo. Slušaj, Malobabiću! Šta će ti to možda, valjda, ne sećam se? Šta ti to treba? To ti neće pomoći. Pa kažem da se ne sjećam. Da se ničeg ne sjećam. Ne sjećam se. I niče da se... Pa što me mučite? Nevinog. Kakve su tvoje veze sa pukovnikom Dimitrijevićem? Bio sam njegov obveštajni agent. Kada? Ranije. Kada ranije? U oči rata. A sada? Ništa. Kako? Zar te nije pukovnik Dimitrijević doveo u ostrovo i dao ti da vodiš barak? Pa imao je poverenje u mene. Koga si sreo na putu za Voden? Sreo sam automobil u kome se vozilo njegovo visočanstvo i sreo sam Temeljko Veljanović. Priznaj da si pucao na automobil! Priznaj! Priznaj! Nisam, Robaviću! Nisam pucao! Priznaj! Nisam! Pa nisam, pitaj ti! Hvala, kapitane. Trebalo je vam još to. Ovo je moja posljednja volja. Obećajte da će se poštovati. Koliko od mene bude zavisio. Ovo malo para i ovaj sat. Pošaljite mom sestriću Milanu u Nicu.
konja Blihera ustupam državi. A mog starog ostarelog Zvezdana, ko nije više za Vajdu, ubijte, ali spretno da se ne muči. Konzerve, hrano podelite vojnicima i žandarmima koji su me čuvali u zatvoru umjesto područja. Starat ću se, gospodine pukovniče. Koliko još imam vremena? 2 do 3 sata, dok ne dođu izvršitelji. Dobro, dobro, onda mogu napisati pismo svom sestriću. Možete, možete. Od tog dana bio sam na putu za Solun. A s kim si se sastajao? Nisam bilježio da sam zavodio i dnevnik. Da li si toga dana video u Malobanića? Otko znam, gospod sudio. Nisam bilježio. Malobavić kaže da si bio obaveštajac na službi kod majora Vulovića. Bezbelda sam bio kad sam bio obaveštajan. Da li si s kim u štabu armije razgovarao o političkim stvarima? O političkih stvari čitali smo novine i raspravljali. Ko? Mi. Ko vi? Pa mi, mladobosanci. O čemu? O oslobođenju, ujedinjenju, o tome šta će biti posle rata. Pa šta će biti posle rata? Pa valjda će biti bolje. Kao jedan od onih koji je lično pucao na Ferdinanda u Sarajevu, ja vjerujem! Nećemo to. Nećemo. Ti odgovaraj na pitanje. Odgovara. Da li si razgovarao nešto o političkim stvarima sa pukovnikom Dimitrijevićem? Jok. Ti si bio njegov obaveštajac? Jesam! A da li ti je bilo palo u oči da se on mnogo više zauzima za Malobabića nego za tebe? E, nijem to palo u oči. E, vidiš, njemu daju pare da otvori baraku i da dobro zaradi, a ti... Šta ja? Ti ko slepac, a? Pereš manjerke, pridržavaš konje, ko slepac, a? E, vidiš, ništa mi nije pričao da mu je dao pare. A dao mu je, da. Dao mu je. Da. A dao mu je. A ti rade Malobabići kad govori o nameri da ubije prestolonog naslednika? Nije. Da li ti je govorio neko drugi? On je niko, Boga. A ti! Da li si ti govorio? Ja, nikad! Ne vidiš sve dok kaže da si ti to hteo da učiniš za veliku sumu noga? Kaže! Da! Je laže! Ma laže ko pa se, što može slagat majka ujrnja? Da li si pomagao Malobabiću vršenju atentata? Ja! Ja nisam! Da li mu je pomagao neko drugi? Pa ja ne znam, ja ga nisam ni čuo, ja ga nisam ni vidio, ja nisam ni pričao. A ti, da li si ti pomagao mu, a? Su ti, kočlo. Kočlo! Ovo albanska Golgota! Nisam puške vidio od Albanije. Su ti, kočlo! Priznaj da si pomagao Malobabiću vršenje atentata! Ne priznajem! Priznaj! Ne priznajem! Priznaj! Ne priznajem! Nemoj nikome da govoriš da sam bio ovdje, niko to ne zna. A kome to smeta, Pero, da me posjetiš? Prestalo nasledniku ne bi bilo po volji da sazna da komandant njegove garde šuje. A zašto on mene toliko mrzi, Pero? Pretio si da će da radi metla po Beogradu. A metlu drži samo jedan čovjek. A ti? Zašto me ti mrziš? Možda zavist. Ne mrzim te, Dragutine, nego mi žao.
Uvek si bio okružen prostacima i ubicama. Uvek. Došao sam da se nagodim. Nema nagodbe. Okrivljuju se i vređaju iskreni patrioti. Moji obaveštajci koji su išli u smrt. Malobavić, koji je po mom naređenju sproveo atentat u Sarajevu. On je mučen, prebijan. Zdravlje je kod nas izgubio. Ali ne i veru naš cilj. Mehmed Baši Crvin, musliman. Jedini atentator koji je prebegao k nama da se bori za ujedinjenje. To su naša deca. Apise, ako na sudu izneseš celu tu i durmo o Sarajevu, loše nam se piše. Rat se bliži kraju. Nema mesta za mirovnim stolom zemlji čija obaveštajna služba javno priznaje da je ubila vladara druge zemlje. Kako dokazati da u tome nisu učestvovali ministri i kruna? Kako? Tvoj iskaz bio bi pljuvanje na žrtve i muke srpskog vojnika. Šta hoće oni od mene? Da veliko zlo ne učinimo još većim. Ne petljaj Sarajevo u proces, jesmo li se razumeli? Prestolonaslednik i Pašić čekaju da im javim tvoj odgovor. Ti malo pre reče da niko ne zna za tvoj dolazak. Sve ovo trebalo je da završim preko islednika. Rekao sam da ne znaju da sam ovde. Dakle? Nemam drugog izbora! S Bogom, zašto s Bogom? Kako se zoveš? Ja se zovem Temeljko Veljanović. Odakle si, Temeljko? Ja sam iz Novaka, sreza Morihovskog i okruga Bitovskog. Poznaješ li koga od optuženih? Od optuženih poznajem Radeta i Muhameda i majora Vulovića. To poznajem. Da li je tebi poznato da je Rade Malobabić pucao na neki automobil u blizini ostrova? To je meni poznato. Na dan posnoga Svetoga Jovana išao sam u vinograd da berem grožđe. I kad sam se vratio, seo sam da se odmorim. Nosio sam grožđe oko 10 oka. Kad puče puša. Okrenem se kad i po drugi put opali na auto. Mene si vidio. Tebe sam vidio. Pokaži u kakvom položaju si ga vidio. U kakvom položaju? Položaj pokaži kako si ga vidio. Evo. U takvom položaju sam ga vidio. I onako umoran. Kad sedim, gledam u jezero, kad puče puška. Okrenem se kad i po drugi put opali na auto. Ma laže, nisam bio tamo, kakva puška? Posle, Milobaviću, sedi. Šta je posle bilo? Posle? Posle. Opali, pa počne da bega uzbrdo, pa ulevo, pa udesno, pa ulevo, pa udesno. I onda sam tamo video još dvojicu vojnika sa puškama u rukama. Restojanje? 300 metara. Na koliko je od tebe Rade bio udaljen? Rade bio udaljen od mene oko 50 metara. A ko je bio u tom automobilu? Ko je? Pa ja tebe pitam. Šta? Pa to, Temeljko, ko je bio u tom automobilu? Pa ja
ne znam ko je bio u tom automobilu. Dobro, a kako je onda izgledao taj automobil? Taj automobil je izgledao onako običajno, onako kako su oficiri voze na njega. A kad je to bilo? Kako kad je bilo? A mislim, pre ili posle podne. To je bilo oko prvić Indije, 10 turskih sata. Ali to znači 4 sata posle podne. Neka svedok kaže zašto je bio toliko umoran. Nije se valjda umorio od branja 10 oka grožđa. Svedok je bio jako slab i pozdilo mu je. Malo pre reče da je bio umoran. Dobro, neka sad kaže šta je radio sa tim grožđem. Je li ga pojeo sam ili možda još sa nekim? Jeo ga je sam. A jeo ga je i Petar Sejs na majora Vulovića. Aha. A da li je tom Petru ovaj svedok rekao šta je video i čuo kod ostrova? Nije mu rekao. Čudno. Video tentat jeo grožđe sa čovekom, a ništa mu nije rekao. Nije vaše da se čuditi da rasuđujete. Nije vaše, gospodine. A zašto nisi rekao? Uostalom, to nema vrednosti za sud, to neće. Molim vas, da se ovo unese u zapisnik. Neka svedok kaže kako sam ja bio obučen. Bio si u građanskom odelu i sa šeširom na glavi. Sa šeširom. Sa šeširom na glavi, jaštama. I trčao sam po žarkom sucu. I trčao si po žarkom sucu i bežao si sa šeširom na glavi. Molim. Neka je ovaj ovdje izjavio, jesam li ja bio jedan od one dvojice koji je video na udaljenosti od 300 metara. Ja ne znam. Šta ne znaš? Ne znam koliko je to 300 metara. Ti ne znaš, Čeli. Ne znam. Ne znaš, a video si me. Video, jaštama. I prepoznao. I prepoznao. I izjavio, jaštama. Šta vi hoćete? Ništa. Samo hoću da kažem. Ovaj ovdje truća izmišljati. To će sud ceniti, ne vi, molim. To ko će te. Molim vas, neka... Ovaj svedok kaže koliko je ljudi bilo u tom automobilu i da li je koga prepoznao. A možda to uopšte nije bio automobil sa prestolno naslednikom. Bio je, bio. Zna se. Bio je, gospodine Majore, zna se. Temeljko, sačekaj tamo, potpisat ćeš iskaz. Ja. Neka uđe sledeći svedok. Ti si... Ja sam Đorđe Konstantinović, rodom iz Brod. A Tebeljkov zemljak. Jeste. Ti si bio obaveštajac na službi kod majora Vulovića. Jeste. Sobom je bio kao obaveštajac i optužen i nekretašac. Jeste. Da li te on kratko dogovarao da ubiješ prestolonaslednika? Jeste. Jednom me srete na putu u selo i kaže, Đorđe, da ubiješ jednog čoveka. Ni pet, ni šest. Ja kažem, kog čoveka, zašto, imaš kakvo naređenje, a on meni ništa ne odgovori. Isti dan, po drugi put me srete u selo i kaže, Đorđe, dubiješ toga čoveka, dobit ćeš nagrada, ali ne govori nikom. Kakvu nagradu? 25.000 dinara u zlato unapred, 25.000 posle. A da li si o tome izvestio gospodina majora Vulovića? Jeste, a on mi reče, ne govori nikom. Kako? Izvolite. Avanti vera. Hvala. Molim. Neka svedok kaže, da li mu je Muhamed izričito rekao da ubije prestolonaslednika? Izričito mu je rekao prestolonaslednika. A da li je ovu svedočbu svedok dao pre hapšenja zbog ubistva bugarskog špijuna Mišova ili kasnije u zatvoru? Dao ju je kasnije u zatvoru mesne komande. Da li je i drugi svedok pod istragom za isto ubistvo? Jeste. I drugi svedok je pod istragom za istu ubistvo. Hvala, to smo hteli da čujemo. Molim. Čas. Jesam li lep, kapetane?
Lep, lep. Sedite, gospodine pukovniče, sedite. Nije prešao. Imate još pola sata. Kako se drže Vulović i Malobabić? Mirni su, čekaju. Ispovedili se. O, Bože, Bože. Čekam da Petar Živković održi reč. Neću da umrem, Stojkoviću. Zar da me ubije srpska puška? Zar da srpski vojnici izvrše austrougarsku presudu? Ubijaju vas, majke Triljane! Više, Stojkoviću, za takve reči možeš poći sa nama. I ne žalim! Ne žalim! Dovde mi je! Prijem. Ni rakija me neće. Stid me pred ljudima me stid. Ajde, si spreman, Viću. Dođi da se oprostimo, Stojkoviću. Oprostite za grubu reč. U tamnici smo. U tamnici smo, ne samo ovoj, Stojkoviću. Srbija je u tamnici. Utamničena. Sužan istorije. Pitam se da će nas po dobru pamtiti oni za koje smo ginuli od Beograda do Bizerte. Bojim se da neće. Ako bude pravde, hoće. Sud istorije će reći svoje. Pravda. E, pravda, moj brate, pravda ti je zvezda na nebu. Pa postoji valjda sud neba. Postoji, postoji, kako da ne postoji. Labavo sam vezao epolete da ih lakše skinu. Ako moram da umrem, ako viši interesi Srbije to zahtevaju, onda umirem dragovoljno. Možda moja smrt ima smisla koji sad ne možemo da shvatim. Sud istorije će reći svoje. Pravda. Ja sam to rekao. Pravda. Šta je važno? Nisu
budućnost. Novaković! Srbija! Ideali! Božjoj i volji narodnoj, mi, Petar I, vojni sud za oficire presuđuje da se optuženi pukovnik Dragutin Dimitrijević i optuženi major Ljubomir Vulović za izložena dela iz tačke A, paragrafa 87. i 113. zakonika i paragrafa 41. vojno-kaznenog zakona i optuženi Rade Malobabić za delo iz tačke A, paragrafa 87. kaznenog zakona, kazne smrću streljanje. Zavrlo! Kruh! Dragutine, imam nastavak pesme ukraditi. Kreni! Zar se plašiš kralju, jedva živih ljudi, i to tvojih ljudi? Neću da mi vezujete oči! Sluši. Što ti daše krunu? Automobil! Ne nadej se, Dragutine. Pusti završi pesmu. Šta učini kralju od jednog čoveka nogom što je stao na ivicu groba? Naži! Pa broji tupe korake iz daleka. Gotov! Napred! Marš! Eto što nemamo opet na more! Ne boj se, Rade! Ajde, Marš! Marš! Imam pravo na poslednju ženu!
Dukati na Plondori, grčki, jeftino. Pazi, javno. Nemoj da mi neko laje da je Apis umro koji junačina. Da ga Kobajagi ubio tek treći pluton. Ma znam ja vas, jeba vas, sveti Jeronim na nebu. Napravit ćete sveca od njega i to onog sa plamenim mačem. Uznosit ćete ga, pevat ćete mu pesme. Hoćete? Hoćete? U kakva je junačina? A lamunja, takvima nema mjesta među nama. Došlo je naše vreme. Nas, odanih, jeli, što umemo da poslušamo, da savijamo šiju jer smo ovolicni. Ima da pukne napola svaki onaj ko se trsi da bude jači od kralja ujedinitelja. Na, ova zemlja stoji na nama, a ne na Apisima i tamo nekima. Što ti ja znam? Od nas sve počinje i s nama se sve završava vo vijeki vijekov. Je li tako? Da vam je da je tako i tako ima da bude. Aj sad volim.